Dragi prijatelju, još mi je kao bebi u kolevci Sima Milutinović predvideo budući život svojim blagoslovom. Tada već on mi je rekao da Bog da bio pesnik. Dakle, sve počinje mojim rođenjem davne 1833. godine 24. novembra u Novom Sadu. Za svoga života sam stvarao dosta dela na koje sam ponosan, ali sam također i prvi počeo da pišem poeziju za decu. A kako je do toga došlo? E, to je već prava priča. U rodnom gradu sam završio osnovnu školu, dok sam srednju školu pohađao u Novom Sadu, Hališu i Požunu. Studije prava koje sam kasnije upisao su me i odvele u Beč, koji će mi na razne načine promeniti život. U Beču sam upoznao svog najvećeg pesničkog uzora Branka Radičevića, a uz njega i Svetozara Miletića i najvećeg prijatelja koga sam za života imao, Đuru Jakšića. Nažalost, zadesi me strašna tragedija da prijatelj moj ode na nebo ne čekajući mene. I dan danas se često setim dana provedenih sa njim u kafani. Kako nam je samo bilo lepo. Htedoh napisati pesmu u znak sećanja na dane sa njim, pa to i učinih. Nazvah pesmu Svetli grobovi i u njoj iskazah jedinstvo života i smrti. Pesmom sam hteo da postignem da ga ni ja ni vi ne zaboravite. On će u meni ostati dokle god sećanje na njega živi. Gde ja stadoh, ti ćeš poći. Što ne mogoh, ti ćeš moći. Kud ja nisam, ti ćeš doći. Šta ja počeh, ti produži. Još smo dužni, ti oduži. To su zbori, to su glasi kojima se prošlost krasi. Beč mi nije doneo samo prijatelje, već i ljubav mog života. Moju divnu ružu Ličanin. Cijelo njeno biće me očaralo. Ušla mi je u telo, a u razum, u srce. Učinila me celog. Tada su iz mene izlazili najlepši stihovi posvećeni mojoj muzi. Ljubim li te, il me sana kvara, što te udilj u zame dočara? Ljubim li te, il me duša vara, što se udilj s tobom razgovara? Ljubim li te, il me bezum ganja, nema vida, nema osjećanja? Ljubim li te, il ljubav nije, što se grli, to su same zmije? Poslovni uspesi su se nizali. Bio sam pokretač raznih časopisa, od kojih je jedan i Zmaj, po kojem su me pamtili mnogi. Pored toga, ljubav mog života mi je podarila nešto najlepše na svetu, našu decu. Život u tom trenutku mi je, može se reći, bio savršen. U očima mi se mogla videti sreća koju mi je Bog dao. Odjednom, kao grom iz vedra neba, zadesi me najgora tragedija od svih. Ja, lekar, ne mogu da spasem decu svoju i ružu. Bog mi njih ote iz ruku i ostavi prazninu. Ostade mi tuga, bol i sećanje na strašne scene koje mi ostao urezan u glavi. Samo sam nemoćno sedeo i gledao kako mi ih smrt odnosi. Tuga preplavi celo moje biće. Ne ostade mi ništa drugo sem da tugu i bol pretočim u stihove. Zborim reči, reči bez pameti, ne sme nam umreti. Moja tuga za celoga života nije prestala. Za celoga života ne prežalih što su me ostavili da bez njih život živim. A iz mene stihovi su sami tekli. Pođem, klecnem, idem, zastajavam. Šetalicu satu zadržavam. Jurim, bežim, ko očajnik, klet, izborim reči, reči bez pameti. Ne sme nam umreti. Vičem Bogu, ona je još mlada. Vičem pravdi, ona se još nada. Anđelima, vi joj srce znate, vičem zemlji, ona nije zate. Nijotkuda nema ni odjeka. Vičem sebi, zar joj nemaš leka? Idem, stanem, ko očajnik kleti, opet zborim reči bez pameti.
ne sme nam umreti. Idem, stanem, pa mi klone glava nad kolevkom gde nam čedo spava. Čedo zbudi, pa me gleda nemo. Gledamo se, pa se zaplačemo. Pa i njemu kao očajnik kleti, zborim reči, reči bez pameti. Ne sme nam umreti.